poštovani gledalci, evo pričali smo o festivalima, muzika, gledali smo TikTokove, a sad je vreme za one slasne vesti. Naravno, to je Elita ili ti Zadruga i naravno sve što se dešava na našoj showbiz sceni. A ja sam ovdje pozvala jednog čoveka koji je ovdje domaćin, može tako da se kaže, ili kako on kaže, inventar, sve jedno je, ali pre svega moram da kažem, pa dobro, sad će Boga mi godinu dana da mi slavimo našu emisiju, dva možda tri. I kada sam ja počela da radim ovu emisiju, on je bio moj prvi gost. E sada zatvaramo ovu sezonu, ne brinite, bit će samo na dve nedelje, kreće nova sezona vrlo brzo. Tako da morala sam i da završim ovu sezonu sa njim. Red bi bio, kako drugačije, red na redu, mi moramo to da pratimo. Sa mnom u studiju, moj dragi Nikola Žuljić. Ja ću samo ovako. Hvala. Moja je čast. Dobar dan tebi, dobar dan svim gledalcima. Pa eto, počela si sa mnom, završavaš sa mnom i mogu ti reći, bilo ti je uspešno, Berića. Donosam ti sreću. Pa ja gde god uđem, ja samo donosim sreću, radost, smer. Ti si onako široke ruke. Malo pikanterija, ali to prođe nekako sve. Jel, čoveš. Ispričavam se. Zaboravio sam da odem tamo gdje sam trebao da odem, ma malo pre. E, super. Ali dobro, tu smo našli. Baš nam je dobro, bilo dobro. Inače, ne znam da li si ispratio kada on ode tako često tamo gdje je trebao da ode, ja tako njega pozovem da vidim kako je. I to ide uživo. Da, zvala sam ga. Zvala te dok si bio tamo gdje car ide peške, jel? Da. Ne, ali sad sam imao tekući problem. Aha, tekući problem. Šta ima novo? Ima svašta. Ja sam ovdje neke naslove spremila, ali tebi... Odakle da krenem? Čekaj, tebi naslovi ne trebaju. Ma šta će mi, ali odakle mi samo reci da krenem, da želiš, s koje strane da priđem. Da uđeš u tematiku. Pa da. Biraj, brate. Šta je tebi onako, u stvari, ajde da krenemo večeras, šta će se desiti u narativu? E, večeras će se desiti... Pa ono što mnogi očekuju... Može split screen. A to je prvo suočavanje, mislim suočavanje. Prvi put će jedno preko puta drugog da sednu Uroš i Jelena posle cele priče iz Elite koja je bila. Definitivno nešto što se očekuje jer kad su odvojeno dolazili, u svakom intervju su pričali da su u dobrim odnosima, tu nešto džene, tu nešto oni, ali mulje i petljaju, oni su bre sigurno zajedno, ja da ti kažem, samo nećeš da pričaju. Večeras će oni sve lepo... Samo nisam vidio, pošto nisam pratio portal od jutra, susto sam skoro, samo nisam vidio ko je voditelj. Čekaj da vidimo. Ali ako je, a mislim da jeste, samo molim te, Ivana. Ivana, pa neće moći da petlje i da muljaju, to mi se dopada. Tako da večeras ja radim. Večeras sam u zgradi, ali da nisam, definitivno bi sedao i gledao jer... Ma tebe, pa muljaju, petljaju, svi, koga da izaš, svi su izmuljali. A kako komentariš što nije smeo da se pojavi sa Jovanom u studiju? Jo, to mi je tek foleraš. Vek, vek. Nije smeo da se pojavi u studiju, nego neće. Ne. Zato što Cvijanović, pa ne znam da se neko seća, ja kad sam pričao da su Jovanoj Cvijanović i Uroš Rajačić 50 nijansi sive, ja sam to zaista mislio. Oni su 50 nijansi sive. Oni možda ne moraju se vole da su u vezi, ali između njih bre bukti. I to i dalje traje, to je sigurno. Misliš da i dalje ima nešto? Ma da, ma jo. Samo što se njemu sad dopala više Jelena, jer je ona bila verovatno zabranjena voća u tom momentu, razumeš? I onda je on to video da može. Ali mi se sviđa mnogo Jelena, vratila se na onu staru Jelenu na koju je narod navikao u nekim ranijim... Da ne vređam. Nekim ranim ovim... Ne na taj smisla, nego u smislu ne, pored Ivana Ćutala. Znaš, Ivan se okrene za stolom dok je još bilo sve okej, pa kao čuti Jelena, ja pričam i onda ona čuti. Znaš, nema Jelene, nije se istakla ona kao Jelena, nego kao Ivanova Jelena. Što je Ćutala? Kao... Čekala neko... Pa ja mislim da ona mnogo Ćutala. Pa i ja... Mnogo Ćutala. S obzirom na to da ono što smo čuli kada se sve desilo, kad je krenulo da isplivava, sami su pričali o tome, o svim prljavštinama, od dece do impotentnosti, do ovoga, do onoga, zapravo je ona mnogo ćutala.
što bi neko rekao, mnogo je gutala, mislim. Ali, da, mnogo je čutala žena i rešila više da ne čuti, našla lepog, zgodnog frajera, mladog i neke žive i zdrave. Pazi, sad komentarišu mnogi da ta veza ne može da opstane. Pa pazi, mnogi su nam pokazali suprotno. Mm-hmm. Mnogi su za Kristinu i Kristijana pričali isto. Mm-hmm. Mnogi su za Lunu i za Marka pričali isto. Mnogi su za, evo sad ne znam koga više ni da navedem, ne mogu se sjetiti koji još. Alen i Maja Hadrović. Za Šajen i za Mionu. Isto tako, pozdravljam Šavim putem. Legenda naša, vrate, naša glava. Ali da, mnogi su mislili Miona, bre, posle rampe, bre, u Kragujevac, Ša, kuću, u Zemun, sam, da gledam film moj kakav mi imam. Oni, evo ti kod Joce u emisiji, otvorili vrata onog luksuznog doma. On vozi Porschea, njih dvoje uživaju, on joj pravi pesmu, vole se ljudi, neka ih. Da li si se ti ovako i kao novinar i kao neko što realno pratiš dugo reality pre nego što si postao novinar, da te neka situacija iznenadila? Kako misliš? Neki ljubavni par, ono kao svi su ih napadali. Pa generalno ovi što sam ih naveo sad. Najviše su me negde, mogu da kažem pozitivno, onako da kad pogledam i kažem prelepo, to su Maja i Ale. Znaš kao prelepo, bre, imaju decu, skrasili se, žive svoj život. Žive galeno. A znaš što se meni sviđa kod njih? Ne guraju se nigde. Mm-hmm. Znaš, nema ono da, sad daću primjer, da mene Maja Hadrović zove i kaže, e, ajde da snimam. Ne gura se, da žena se ne gura, ni on se ne gura. Kad ih pozoveš, oni te uvek ispoštuju, uvek su tu, uživaju. Šta ih boli u vas? Ne zanima ih tuđa priča, tuđe dvorište, gledaju svoje da počisti. Mi smo ovdje imali i Vidaricu, Belu, aha, koja je komentarisala da će doći do pomirenja između Ivana i Jelene. Da postoji mogućnost. No. Pa ako dođe do toga. Pa ako dođe do toga, onda stvarno. Što očekujemo? Pa mislim, šta da ti kažem. Znaš kao, ako stvarno posle svega izgovorenog, posle njega koji u emisiji uživo narod pita, pokazuje da je njemu na telefonu pozadina Uroš Rajačić. Beka i Uroš Rajačić. Mislim, znaš... Ovek slavi, znaš ti koliko komentara, ali znaš ti koliko komentara ispod toga... Kao što slavi car. Da, ali car nije imao dete u tom momentu. Znaš, koliko komentara ispod toga je gde je Željko, gde je Lena na pozadini, gde, razumeš? I onda sad kao, meni na pozadini telefona Beka, ajde, on stvarno mnogo voli Beku, oboje mnogo vole Beku kuća, ali Uroš Rajačić. Dijana. Ja ne mislim da on drži to stvarno. Motajte kablove, motajte kablove, mislim stvarno. Pa nema šanse da drži stvarno to. Pa, mislim, ali onda čemu potreba da u emisiji to iznaseš? Ako ne držiš stvarno što si samo za emisiju pripremio, pa razumiješ, baš je ono, ne znam, tumač. Ja mislim da bi se on možda i pomirio. Ali ne, ja bih volao Jovana Cvijanović i Uroš Rajačić, to. To je zakon. Veru mi što ti kažu. Onda Jelena, šta onda, ništa Jelena? Ali ja mislim da će oni večeras definitivno kažu zapravo šta je između njih dvoje. Šta se oni to dopisuju, šta oni to muljaju, šta oni to... Jer i ja kad sam razgovarao intervju s Urošem, na 1001 caku sam pokušao da ga verujem, da ga se sečem. Ne da se. Žilav je. Misliš da je to nekako onako namerno, da se intrigira ili ne zna i on je i dalje nesnađen? Mislim da je on nesnađen i dalje, da on nema pojma šta ga tek čeka. Ali, on je meni u intervju rekao da je njemu veći blam Jovana Cvijanović nego Jelena. Ja sam ponovio još jednom da ga pitam da li sigurno pa, isto čuje. On isticao. Kako je ona bolesnica? Pa onda je sigurno da je nesnađen. Jer on meni, ja mu kažem, pa vi ste bili prisni, niste mogli da se ljubite u realitiju. I on je meni tu nešto rekao, ja kažem, pa niste ni mogli da se ljubite jer je muž pored. Znaš, bilo bi glupo da se ljubi muž i se sedi tu. A Jovana mu je veći blam. Znaš, tako da mislim da je samo nesnađen, ali on je generalno ovako dobar dečko, mislim, on je... Kako ti kažem, s novinarima on je okej, okay, mm-hmm. Sad neko da je on baha, da je bezobrazan, kao što su neki bili, on je sasvim okej okay, i ono, pitaš ga odgovoriti, nema tu šta. Deluje kao dobar dečko sad. Neko odgovara za svoje dela. Svakako, kada se završila Elita, svi smo čekali taj Narod pita, jer baš u tom Narod pita se izdešavaju sve stvari koje su oni krili, pa se onda suoče i kažu. Da li ti još neko suočavanje čekaš osim večeras? Da li ja čekam? Pa čekaj polako, tek je. Koji je danas dat? 1. avgust.
Ima da se. Ima, još da se guli, ja da ti kažem. Ja, ima još mnogo suočavanja koje bih volao da vidim. A jedno od tih je, vidim ovdje na televizoru, ja bih ovo suočavanje volao. Ovo tu. To bi volao. Da, da, da. Dobre, dobre. To bi volao da lemurijada sedne jednu preko puta drugi da vidimo ko je tu iskreniji lemur i ko šta tu... I ko je koga zvao. Ma, ko je koga zvao, ko tu petlja, ko s kim. Jer, znaš, evo opet isto. Aleksandra našla novog dečka. Nastavila žena život, rekla žena, možeš da viđeš dete. To je to, kraj priče. Završila žena, neće se petlja u to. Aj sad da vidimo šta se dešavalo, ko je tu, koga zvao sa skrivenog broja. Ma izvonio telefon u uživo emisiji sa skrivenog broja. I to car prekinuo, njoj zvoni telefon. Da vidimo nas, šta ovdje kaže. Kolega, hoćete vi? Kaže, ostao bez reči. Cara podrška se nadjela na nesakinješti način, o njihovom gestu će se tek pričat. Hoćeš to dole, daj. Izvolite. Ja nisam ovo pratio za jedan par dana. Imao je neodložne obaveze. Bio sam offline. Kaže... Vidas. Svi. Dajte meni taj offline sistem. I Polju. I onaj Matijević, majko, i on je normalan. Školu mogu držati. Šta kažeš? Klobri. Evo, tako ti je čovjek, niste baš svi normalni. Ne, ne, ja mislim da je Filip baš izuzetno normalni. Kad imamo ove ostale ljude, mi smo najnormalni, veruj mi. Ja da ti kažem. Ja da ti kažem, mi smo normalni kad vidimo ovo. Ne, ja sad ne mislim na cara, nego generalno, na estradu. Ja nisam ljudi, samo nisam normalan. Ne, ne, ti si sasvim okej, veruj mi. Ti si to, veruj mi. Čudno, nemoj to dva puta. Kako i sam kažem, njegove ljudine su ljudi... Ljudine. Su ljudi koji ga prate od starta njegove reality karijere i koji su uz njega i kada je loši i kada je dobro. Vidimo šta je okačio na story. Ne znam zaista što reći za moju podršku, za moje ljude koji su uz mene. Uvijek je najljepše i kad je najteže za predivne i normalne ljude koji su opet još jednim gestom pokazali koliko me cijene. Napravili su pjesmu za mene uz pomoć nekih producenta. Dobro i dobro. Dve ljudi na kojima ćete čuti stara škola. Stoka misli. Ne, mislim, malo tako. Stoka misli koliko dobro radi svoj po... A možda stoka repe, bre. Stvarno? Pa ima stoka repe. Stvarno? Da. A prepočujem. Nego je napisao mali... Ja sam čuo za struku. Evo, struka beše isto... Ne, ne, stoka ti je... A mislim, bavi se muzikom, čovjek. Da. Da, da, znam. Nego je napisao mali slovom, pa možda zbog toga me... Pošto se ljudi iz moje podrške i admini moji koji su zaslužni za ovu pjesmu ne žele eksponirati, želim samo... Reći, ja ne znam, ovo sam ja lud. Ljudine moje, volim vas, znate koliko mi je bilo neugodno i da ne volim svoje klipove i slušat bilo šta je vezano za mene, ali srce, brod i... Pa brod, to je njegova posada. Da, aha. Njegova posada. Ali ovdje i on u pevače. Nisam upućen u ove emoji. Ne, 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 da, da, pa da, to je ono. Eto i car, show program. Snimat pesmu. Pa neka, mislim, svi skoro, većina iz reality je snimila pesmu, pa vi imate... Pesma na koju misle ljudi da su svi zaboravili, ali zapravo nisu. Skočilo mi preki dan na TikToku. Ne znam više koja je pesma. Ja hoću dane kada sije sunce, da mirišem na kokos, da me vodiš na Bahame one dane. Hoću da sam kada svane oko mene plavo more i da gledamo banane na tenane. Amatora? Da, da, Amatora i Sanja. Da, ta pesma mi je skoro iskočila na TikToku, iskočila mi je... I pesma od Ane Korać i kad su bile... Sanje. Da, su bile kao grupi, kao grupa, kako su se beše zvala, nevažno. Uglavnom i ta pesma. Tako da i mnogi su iz realitija kad su izašli i snimili pesmu, pokušali da, što se kaže, da uđu u te vode. Ne znam kako ti komentarišeš, ali meni deluje da trka za Elitu 8 nikad nije bila... Trka za svaku sezonu je tako. Boga mi sad su jako krenuli za Elitu 8. Znaš što se meni samo ne sviđa? Što je ranije zadruga, mislim dok je još bila zadruga, ranije su to, nekako mi deluje da su to bile priče, razumeš? Imamo mi sada životne teške priče, ali mi deluje kao da se oni toliko utrkuju da kao budu
u realitiju, da to više deluje da je neiskreno, znaš, deluje mi namešteno, isfolirano. A posebno ovaj period... Generalno, izvini, to narod prepozna pa ih izbaci posle nedelju dana, razumeš, mnogi su tako ušli pa posle dve nedelje napolje. Ja sam primetila da posebno ovaj period dok su, što bi se reklo, kao na uslovnoj slobodi, oni to iskoriste screenshotovi, pozivi, poruke. Pa ne znam da si videla bebica, Janjuš danas... poziv, ovaj, ali mislim da neki ne koriste to zarad toga, nego da se raskusuravaju preko medija. To evo, možemo da vidimo da, dobro. Da, koristite na sve načine. Ma... Kaže ovako, strasti se ne smiruju, bebica javno isprozivao Janjuša, pa usledio šok razgovor bivših cimera. Marko Jurčević Janjuš, gostova u emisiji, gde je prokomentarisao bebicu, rekao da jedva čeka da se susretne sa njim kako bi jedno drugom pružili ruku, a poznato je da su njih dvojica u sukobu od elite. Da, oni su u sukobu još od Anelinog odlaska na abortus. Od tada su u sukobu. Da ne čitamo baš ta sve jedno moraš, drugo. Ma ne moraš, mislim, zato što psuju u suštini, a i u pozivu bebica. Ima i snimak kako bebica priča sa Janjušem. Evo ga ispod. Ovaj, i tu psuju, pa da ne puštaš da ne radi bip. Pošto će morati sve vreme neko da drži ovako bi. Ali uglavnom, suma sumarum, bebica neće da se vidi s njim, da se sretno da pričaju, Janjuš hoće, sve ide tendencija na to da će se, da će raditi ono što mi svakako ne podržavamo, a to je nasilje. Tako da vidit ćemo, pratit ćemo što se tu dešava, ali mislim da i to suočavanje u Narod pita može da bude vrlo, vrlo... Kako komentarišeš što doktor reality Tata Lepi Mić je najavio penziju? E, pa penzije ništa, bog me. Ništa, pa rekao čovek, u intervjuu za naš portal. Odmah posle toga kad se pojavila ta vest, mi smo ga zvali, ja kunem ti se za brenos. Kako će, znaš kao, kako bre, Lepi Mića sad u penziju, pa ne. Znaš ti šta je meni rekao? Meni je rekao da je njegova starosna penzija u martu. Ma kaka? Mića lepo rekao, bre, hejteri, džaba ste krečili. Kakav Mića? Kaže, Mića je rekao da će u realitiju da bude do smrti. Zamisli realiti, zamisli crni sto bez lepog Mića na čelu. Na pčelu. Na pčelu. Si stvarno na pčeli, ništa. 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 Slađa remont. Slađka. Slađka je, bre, otišla kod doktora. I dala sliku Ane Korać i rekla, hoće ovako da izgleda. Molim lepo. Molim lepo, evo pare, koliko para treba, evo, izvolite. Oh, majko ti. I sad više, ne znam da si čula, sad nije više ni Porcelina, ni Blinda, ni Kvadolina, ni nema ništa od toga. Šta je sad? Sad je Pedolina. Slađa, ne, Jahtolina. Jahtolina. Aha. To je nova snaka. Novo. Dobila novi nadimak, to sam vidio danas na Instagramu dok sam dolazio ovdje. To sam propustila. Majke mi. Videla sam one slike, ne moramo sada puštamo, možda, možda je za nekog uznemirajući sadržaj, ali cela je u podlivima. Koliko ja mogu onako nestručno da vidim, radila je nos, radila je kapke, oči. Nos, grudi, jao šta mi je, joj meni je rekla šta će da radi. Nos, grudi i... Što mozak nije. Videla sam i oči su sve. E, sad i ti. E, sad i ti. Pa polako. Pa malo tog hialurona. Šta će njoj, ma šta će, ljube, ona je bre pojava. Ona je bre blindirana, nju ništa ne zanima. Ne može. Videli smo i da je Maja odgovorila što nije odnela Majinu sliku, ali kaže Maja da i njoj Ana lepa i komentarisao se i da je Maja sebu radila na Anu Korać. U to se godinama komentariše, pa setimo se, bila su spajanja, Maja okači ne znam neku pesmu na Instagramu. I stylingi su bili. Pa ma, dobro, styling, stylinga je bilo... Brda, što se kaže, žargonski. Pa znaš, kad je bilo, tad sam ja počeo da ne, kad je bila slika, mislim da je bilo pre 3 godine, slika Maja zamotana cijelo u onom plavom čudu, šta je ono, onaj feređ, šta god bilo ono predstavljalo, a to Ana Korać, ne znam, okačila pre 2 nedelje pre toga, ili poslednje, nevažno, ali to je uvek tako, mislim, to isto kao da ja sad odem i ovu košulju što je Filip uzeo, ja odem i kupim isto to, i sa Filip, ja kopiram Filipa, jes. Skroz je okej ako one imaju uzore, ako im je Ana uzor, ali... Ana se povukla, malo se... Pa postala je majka. Postala je mama, ima taj neki svoj porodični život, što se ne ugledaju na tu stranu. To ih ne interesuje. Pa koga će da navate i ljubite, brate? Pa ne znam. Mislim da im naprije deti, tako.
Evo sad će Stanislav i Maja polako pa... Da li će oni priznati da su u vezi? A što su u vezi oni? Pa znaš da Stanislav je tačno postavio uslove, nakon celog haosa što je bio, tačno postavio uslove koje Maja mora da poštuje i on da poštuje prema Maji da bi oni bili u vezi. Sad ćemo vidjeti što će to bude, što se kaže budemo videli, ali... Ne znam, mislim da to postane ništa. Misliš. Pa i komentari tako govore. Znaš li koliko ljudi komentarišu kaka Maja, njoj komentarišu ispod slika, to vidim, kakav Stanislav. A šta će Maja sad kad dode u Budvu, najavila Budvu? Maja? Pa šta se desi u Budvi, još te budu. Ne brini, imat ću prve informacije. Jesam opozdravio, kažem Maja, šta radiš? Pa čekaj, Stanislav se nešto operiso. Operiso je nos, Maja mu zakazala operaciju. E, to je bilo kao da je malo ciganisanja da. Bilo. Čekaj, ne, šta? Pa ne zove se to baš tako, to se zove cenkanje. Ja to zovem drugačije. Ko se cenko? Stanislav. Stanislav nije teo da... Pa kaže Maja nije teo plaći toliko, teo se cenka čovjek. Ko šta nosa, bog ti? Znaš, pa meni ne treba novi, pa ne, nisu ni gledali. Vidi na kupom meni treba nešto drugo novo. Vidi na kupom prodan. Na kupom prodan, posleću. Na kupom prodan. A čekaj, ja bi pod noge bre te što su izašli iz realitija, sad ne pričam ovima skorašnjim, nego i ove od ranije velike dame. I one su mnoge bre izlazile iz realitija pa išle na te remonte, pa se nije toliko pričalo o tim remontima. Mm-hmm. Što je problem što jedna slađa poršarina ode da uradi, izvini Jahtolina, ode da uradi nos. Što? Ne znam, da li možda zbog potenciranja? Pa ove se ranije uradile, pa pogledaj ih danas, da im vratimo slike iz zadruge da vidimo kako su izgledale. Dajmo. Znaš šta je možda? Krenule su ranije. A slađa ipak? Pa slađa kasnije ušla u reality. Ona žena iz prvog realitya kad je izašla. Eno, ona prije investitorka, ne znam da li si to čula. Ona na Zlatiboru? Da! Žena gradi zgrade na Zlatiboru. E, moj Filipe, a ti ja sedim ovdje i komentarišem u slađu Jahtolinu. Neka. Šta ti kažeš? Pa si možda dobiješ dobar miraz. Ali, bez šale. Stvarno se nije toliko pričalo o tim remontima ranije. Mm-hmm. U smislu, uvek se oni negde pominju, pa seti se, imamo i poznate ličnosti bre koje su išle na remont, pa i pisalo se i pričalo, ali nekako mi deluje da te reality učesnice se nije toliko kao bum, kao... Postalo je kao kliše, kao izađeš iz reality i uradim nos. Mm-hmm. Izađem iz reality i uradim... patku na ustima, razumiješ? Devijacije to. Pa i devijacije, da. Pretpostavljam da je problem devijacija. Imam ja jednu devijaciju. I karijes, ali zube. Imaš one što su bre... ću ti kažem, posle svoje prve sezone učešća, totalni remont uradile glave. Ko da im neko... drugu glavu. Možda zbog toga kao pljuvačina promene opis. Pa loš vam je plastičar. Mislim, šta da ga ti kažem? Isto si. Na sami način, kad se cijele remontuju, mislim, na facu i to, i onda stavi filtre. Da, na face up. Face up. Face up kad vidim. Pa se slikaju još, ja da ne pričam, znači, ja... Čujem reći da se smeje, ja... Ili ti ono full šminka i onda na sve... Ne, ja sam samo iz... Znaš šta ne volim? Ne volim dvostruki moral. Znaš što mi je kao, hoću da budem u mediji, ali ću da budem loš prema medijima. Hoću ovo, ali neću ovo. Znaš, to ima jedna narodna izreka, mnogo dobra za to, ali nije za televiziju. Ali hoću ti kažem, brate slatki, šta ti je? Ja kad vidim da mi uđu sa glavom gore, ja takve najviše volim. Takve a to su ti ovi sa prazilokom in the pedu, brate, koji misle da su... uradili neko nešto ako su bili u realitiju. Ali hoću da ti kažem drugu stvar. Ti bi pomislio, ne ti, ali neko bi pomislio sad slađa je nadmena. Slađa je naš. Govori, ja sam najbolje. Slađa je najnormalnija. Slađa me ispuštuje, veruj mi, da kažem da mi visi s plafona gore, visila bi s plafona. Nebitno što ona to hoće da bi bilo u medijima, ali ona, kako ti kažem, ima normalan stav prema... Znaš, imaš one koji isto tako vidi se da vole da su u medijima, ali ima i ono kao, šta ti, ne. Pa polako, biti. Ti dođi da ti... Nije se ona još probila s nekom pričom. Da ti postavim par pitanja da ti objasnim. Mi smo radili žurku dok je kolega Filip partijao. Da li se sećaš toga? Ne seća se, očigledno. Ne seća ali se ja vrlo dobro sećam. I ja se isto sećam i znam da je Nikola bio isto jedan od vrednijih.
možda čak i od mene. Dobre, sali smo u 3:15 ujutro. Čoveka nisam videla, znači nije mi se javio, da li mahnuo mi je, to je bio vrhunac. Njegov, izvolite. Dobacio sam ti sam. Ko ti je bio onako najteži za rad to veče? To veče? To veče. Samo se setim s kim sam... Pa sa svima si radio. Mate Matijević nije hteo da radimo, tu moram to napomenu. Aha, telepon. Da. Što meni je, vod? To je tvoj drug. Šalim se, pozdravljam ga. Nije hteo, mislim, ne da nije hteo, nego je bio kao posle i nikako posle da ga navratam, vjerojatno su spakovali se i... Ja. Metla. Ko mi je bio najteži za rad? Ček, sad ću da ti kažem, samo da se setim ko mi je... Znaš da sada kad bi... Ja ne mogu da premotam film s kim sam. Dakle? Znaš koliko ljudi je... Pa definitivno... Ali svi su mi odgovorili, znaš kako, najteži za rad, u smislu misliš kao kome sam morao da čupam reči iz ust. Pa generalno nisam morao, ja nisam morao nikome, ali moje kolege vidim da su morale s nekima da se na povuci potegnu. Tipa, zna se godinama da Janjuš ne voli to mediji, to intervjue i onda eto mogu njega da navedem, a ide kao. Ja mogu i još jedno ime. Mislim, ništa lično, naravno, ovdje pričamo o saradnji. O činjenicama, mislim. Budemo videli, budemo videli. Evo, Stanislav je nama bio dobar. Kad ćemo ljudi... I meni u intervju i on uvek dobro, meni uvek priča. Ne znam, ja ti kažem, ja kad uđem na ova vrata, ja kad uđem tamo, ja pres osmeh, samo osmeh, samo osmeh. Malo, dve lepe reči, veru mi, padaju svi na to i imaš ekskluzive. Moraš se opustiš, koleginice. Možeš se opustiš, ti si napeta. Šta ti je? Pa saznam ja posle... I kako je Filip opušt? Saznam ja posle nešto, meni to posle ništa ne treba, pa nisam to rekli ispred kamere. To ćemo kad se ugasi. E, izašla je sad jedna vest, malo smo sad skrenuli sa elite, ali je meni ovo privuklo pažnju. Šta tačno? Kaže ovako, ako možeš split screen. Oglasio se Cypher nakon hapšenja. Evo šta se zapravo desilo. Iz kluba su objavili da je reper uhapšen i zadržan u policiji zbog privatnih problema. Oglasio se sam reper, pa demantovao navode da je u pitanju Ćazin. Evo, čitam članke, hapšenje se nije desilo u Ćazinu. Glupo je ovo nazvati hapšenje. Sramota ovome pridavati značaja. Ono ko mi vi pišete, Free Cyphera, ja se kao furam pao, ustao, vratio se jači. Ti ga pogledaš ove njihove stvari. Gluposti, vidimo se večeras u Budvi. Znači ništa. Njima, ja ću ti kažem nešto. To sam provalio generalno. Mnogima treba PR za ovakve stvari, jer ti kad čitaš ovoj istoriji kao oglašavanje... Da, ništa ti nije jasno. Ovo kod radi pijan. Pijan, a ne PR, mislim. Ali, on je već jednom bio hapšen i o tome se... pričalo i pisalo na velikoj našoj, ako priča u Ameđiju o tome. Sad, ko kako rezonuje hapšenje, to je druga stvar i to nije stvar o kojoj ja kao novinar treba pričam. Nek sedne pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova i ne kaže šta je tačno hapšenje. Ali definitivno da čim je odveden, gde je odveden u stanicu, gde je šta, kako, opet na to bi da se nadovežem, on je već jednom bio hapšen. Zbog čega? Ja mislim da je pričao u Amidžu zbog... Zbog čega? Zbog jednih lepih, mislim malo manje lepih stvari. Ali uglavnom poenta priče je da je toliki hajp oko toga, baš zato što jer se i ranije pisalo o tome. Naravno da je i šok kad ti neko prvi put, kao zamisli sad da vidim neku poznatu ličnost koju nikad ne bi prepoznao, uhapšeno, čekaj. Ali i ovome, jer kao već jedno bilo, ali setimo se mnogi kada tako, ne sad on, ne mislim na njega da me možda ne čovek ne tuži. Mislim, znaš koliko ih ima. Generalno neki... Koliko imaš tužbi? Koliko ti treba? Ne, koliko imam tužbi, koliko imam, kao, navodno pre. Aha, da. Ja znamo kažem obriši, da ne pričam se. Ali, hoću ti kažem da, neki koji su ranije isto tako bili privođeni, možda eto da iskoristim tu reč, su isto tako pisali, ne znam, ne bi ovo nazvao hapšenjem, ne bi ovo nazvao ovako, ne bi... Ne bi oni. Ne bi oni. Šta je, časkanje?
Pa mislim... Išao malo da vidi kako je tamo u stanci. Malo da obiđu. A mi ćemo sad ići da vidimo kako izgledaju reklame na našoj televiziji. Volimo reklame. Poslednji put ću vam poželiti dobar dan u ovom izdanju emisije 2, možda 3. Da, kolega, super ste, ja ću sve sama. Nema potrebe, samo vi sedite ovde, opustite se, uživajte. Možemo slobodno na naslov, poslednji za danas, imamo tačno toliko vremena. Ako može, e, ovako. Najavila veliku žurku, Aneli iznenadila sve svojom objavom. Sprema se fešta. Da vidimo šta se to dešava. Pre par dana ona je kupila auto za nju i njenu ćerku. Da, ćerka je birala auto. Njena ćerka, Nora, znači birala auto. Norica je preslatka. Jeste, mnogo je slatka. Međutim, Aneli se približava rođendan, a kako smo načuli, ona planira da ga proslavi velikom žurkom. E sad, mene interesuje, ko će biti ovde pozvan? Pa ono što je de facto, samo izvini, ja ove naočare koje sam poručio na jednom sajtu, da ga ne reklamiramo, ali je već tolike hajka oko njega. E, sad sam pametniji. Ovaj, da znaš. Ovaj, pa ne znam ko će bude pozvan, znam sigurno da Janjuš neće, s obzirom da nisu u dobrim odnosima. Znam sigurno da Ima Marinković neće, jer nisu dobri, znaš kao mogu tako. Ali definitivno portal Pinkerers će se potrudi da... Prvo Bingereć će se potrudi da uđe unutra da vidi da šta se dešava. Da, pa kao što uvek bre se umonjam negde i uđem. Ja ću zovem Aneli... Jedan video call ako može ne, samo... Ne, ne, ja ću zovem Aneli da mi pošalje bre pozivnicu, bre čoča. Kakav kažeš? Je bre to pa misli? Da ideš kao gospodin. Kad je rođendan, ste ovo kao odbrojavanje? Da, da. Odbrojavanje. Da. Jesi nekad stavio odbrojavanje za svoj rođendan? Kao? Ne, ali on voli da slavi onako rođendan i da nikog ne pozove, razumeš? Ja sam pozvao... Mi sami moramo da znamo gde je. Ja sam pozvao na grupi, brate, i rekao sam svima... A! Ne znam samo na kojoj. No, nebitno. Dobro, kolega, bili ste divni danas. Baš ste to onako naradili. Hvala vam, kao i svakog puta. Vidimo se sutra. Nikola, ja tebe ostavljam, naravno, da budeš tu, da pratiš sve. Želim ti, naravno, da se odmoriš. Ne, neću se odmoriti. Neću se odmoriti. Neću se desiti. Ma ne, ma bolj doma kako. Kakav odmor, be, pa odmor, pa ko je na odmoru nešto uradio pametno? Hajde, evo. Meni uglavnom zamor. Pa ja se umorim na odmor. Pa da. Ja se vratim na posao i ne mogu da ustanem. Zapravo sam umoran od odmora. Tako da ne idite na odmor, nego radite. Jes, ti si da. I šaljite nam paparaca. I hvatajte ih svugde. Čudi me da nisi išao dole radno. Pa mogu da nazovem to paradno. Paradno si išao, znam. Znači, radili smo, uhvatili smo Anu Sević, uhvatili smo mnoge poznate na crnogorskom primjeru, ali ne u Tiftu gde sam ja bio, nego malo u onom Litanijem delu. Pa što bi te sad pitala, posebno je nova tema koja bi se načela šta se to dešava u Crnoj Gori zato što se žale na sezonu, ali hvala Bogu tu postoji naša narodna sezona televizijska, tako da ćemo se baviti time za jednu, dve nedelje, kolega, ali tako? Tako, nekako, a svakako biće... Posle 18. A svakako biće materijala i tekako. Kada? Posle 18? Da. Ja, baš teta, ne mogu da dođem u 19. sam na moru. Pa ti od kaša. Uključite me pre Viber. Tačno. Da vam snima malo laktokare, što da ne. Eto, sve smo se dogovorili, vidimo se i sutra, ja se nadam ako... Laktokari. Stvarno, super, hvala. Kolega... Pusti pjesmu, a... Sad kad ti... Pusti Cypherovu pesmu, onako, u duhu hapšenja. Pusti... Pusti neko tvoj, ajde. Karneval 2 i vozi, Miško. Ajde da čujemo novu pesmu od Angeline za kraj. Vidimo se i sutra, ako pretekne... Još sutra! Još sutra!